Pehari, medalje, pohvalnice i sve to u zlatnoj boji. Već godinama unazad odbojkašice gimnazije Branko Radičević donose u Staru Pazovu. Ovoga puta sa školskog državnog prvenstva koje je održano u Velikom Gradištu vratile su se sa najsjajnijim odličijem. Po ko zna koji put ponovo osvajamo i baš mi je drago zato što imam sjajnu ekipu pored sebe. Uvek nam je lepo zato što se uvek super družimo. Smešta i sve je bilo stvarno na vrhunskom nivou, što se organizacije tiče takođe. I drago mi je što sarađujemo ovako lepo sa profesorkom, nikada nije bilo nikakvih problema i drago mi je što nam škola izlazi po ko zna koji put u susret. Do ovog takmičenja, do državnog u stvari, mi smo iskreno lagano došle. Mi smo sve prethodne utakmice pobijedile što su bile na prethodnim takmičenjima, a u državno smo iskreno se jako smo se radovali tome. Bilo je zanimljivo. Srebrno jezero, Veliko Gradište je jako, jako lijepo mjesto. A državno nije nam iskreno bilo toliko teško osvojiti koliko smo mi u stvari bile malo ležerne u finalnoj toj utakmici. Ležernost nas je malo poljuljala gdje smo osvojile na kraju dva sa rezultatom 2-1, ali sreća, eto, opet smo donijele zlato. Da uspeha u školskoj odbojci ne manjka u staropazovačkoj sredini, govori činjenica da je ovo čak šesti uzastopni put da je gimnazija najbolja u Srbiji. Jako sam ponosna na njih, ne samo na njihove sportske sposobnosti. One su pre svega jako inteligentne, jako dobri đaci, jako dobri ljudi. Sve to osobine što, ja kažem, svaka majka bi poželjela za svoje dete. Tako da ja sa njima nemam apsolutno nikakvih problema. Mi se odlično razumemo, odlično sarađujemo i na kraju mislim da i to rezultira time da one stvarno žele da se takmiče za školu. U jednom trenutku nije bilo nagovaranja ili, ne znam, ubeđivanja. One same žele da se takmiče za školu i na tome stvarno svakim čas, pored svih obaveza koje imaju u klubovima i utakmica i škola, one su uvek odazovu rado i rado igraju za svoju školu. Podsjetimo, ove devojke su lane osvojili i svetsko prvenstvo održano u Brazilu i tako je gimnazija postala prva škola u istoriji koja je osvojila zlato na dva uzastopna takmičenja. Po svemu sudeći, naredno prvenstvo bit će održano u Srbiji, kada će ove devojke pokušati da odbrane titulu najboljih i tako ispišu novu, još sjajniju istoriju.